Bilo je, znači, 27. i 28. aprila ove godine je održan međunarodni sajam virtualnih preduzeća, tako bih ga ja preveo, a može i sajam preduzetništva. Znači, taj sajam virtualnih preduzeća je održan u Plovdivu i to je jubilarni 20. sajam. Ja sam iznenađen kada sam čuo da toliko njih takvi sajmovi postoje od 1997. godine. Samo da podsjetim da smo mi ogledne profile u ekonomskoj školi i u Srbiji počeli, u ekonomskim školama, počeli da uvodimo 2004. godine. Nakon toga, recimo 2008. i 2009. su krenuli ti sajmovi virtualnih preduzeća u Srbiji. Hoću da kažem da su oni 10 godina ispred nas, da je, znači, od 97. oni državaju te sajmove. I kažem sada 20. jubilarni, ekonomska škola Pirot i mlekarska škola sa domom učenika OBP-ić, dobili smo, eto da kažem, pozivnicu, možda specijalnu pozivnicu, da i mi učestvujemo na tom međunarodnom sajmu. Išli smo 4 profesora iz naše škole i 4 učenika i isti broj profesora i učenika iz mlekarske škole. O sajmu mogu da kažem, mi imamo iskustvo jer je naša škola već učestvovala na sličnom sajmu u Srbiji, doduše još pre 10 godina. Jedne godine smo bili učesnici, to je bilo u Čačku, a onda smo par godina išli samo u obilazak sa učenicima i mi prosili da to obiljimo, tako da imamo, kažem, iskustvo i bili smo spremni na to što nas tamo očekuju. Sajam je izuzetno lepo organizovan. Plovdiv je sajamski grad, glavni sajamski grad u Bugarskoj. Učestvovalo je, mislim da beše 135 škola. Od toga 105 ili 108 su iz Bugarske. Osim škole iz Bugarske, bile su škole iz Srbije, znači ekonomska škola Pirot, mlekarska škola i ekonomska škola iz Užica. Osim škole iz Srbije, bilo je 5-6 škole iz Rumunije, 5-6 škole iz Crne Gore i škola iz Belgije, Tako da kažem, izuzetno lepo organizovano, sajanski prostor veliki, uigrano, uhodano i 20 godina. Zašto je to bitno? Bitno je zbog toga što je to, naši učenici u školi imaju taj predmet obuka u virtualnom preduzeću i onda je ovo neka praktična primjena tog časa, tih časova, te obuke kod nas koji imaju. Znači, to je zamišljeno tako da sajam funkcioniše naravno virtualno, ali po pravilima iz realnog života i realnog poslovanja. Mi smo se opredelili da, pošto mi imamo u školi već 6 ili 7 virtualnih preduzeća, svako odelenje finansijskog administratora i komercijalista ima svoje virtualno preduzeće i posluje svakodnevno. Opredelili smo se za trgovinsko preduzeće i pošto to međunarodni sami, pošto smo smatrali da bi njima bilo interesantno i da vole te naše zanatske proizvode, opredelili smo se da to bude trgovina zanatskim proizvodima, eto, iz našeg kraja, grada Pirota. I ovom prilikom se zahvalim direktoru Bratislavu iz turističke organizacije Pirot i njegovim saradnicima koji su nam dali te zanatske proizvode, neke činije, piksle, one male kilimove, da to ponesemo, da to izložimo. Učenici su prezadovoljni jer su videli kako to funkcioniše, uspuno su mogli da se druže, pre svega sa tom školom iz Užica, sa školom iz Crne Gore, eto, opet zbog jezika. Malo smo birali učenike koji znaju engleski jezik, pa su mogli da komuniciraju sa bilo kojom drugom školom. Lepo smo primljeni, sve je proteklo u najboljem redu. Kad su se vratili učenici, zašto sa osmom funduveta, svi zadovoljni, eto, tako je. Mislim da je puno vredilo i za nas profesore, ali i za učenike.